Na sportsko-rekreativnom centru u Novom Pazaru danas radi i mali bazen. Svi pripremni radovi su završeni, a posle 10 godina u sklopu dečijeg bazena je i tobogan. Nakon što su obavljeni svi pripremni radovi, koji uključuju i postavljanje dugo očekivanog tobogana, stekli su se uslovi za početak sezone kupanja i za najmlađe Novopazarce. Lepo nam je, kupamo se. Sviđa mi se, prelepo je. Zadovoljni smo što nam se napravio tobogan, sviđa nam se. Evo, danas smo naime pustili ovaj mali bazen, s obzirom da i vreme, on je bio spreman i pre da krene, nego vreme dugo je držalo da nije lepo i o tom potom, evo danas je ugrejalo. Što se tiče rada malog bazena, mogu da kažem da imamo dve smene. Znači, karta dve smene, od 11 do 14.30 i od 15 do 19, znači na veče. Za najmlađe plivače na bazenu obezbeđeni su optimalni uslovi. Inače, vidite i sami, voda je besprekorno čista i na velikom i na malom bazenu. Doterali smo sve, ofarbali WC, malo upristojili. Trudimo se, voda je izuzetno čista, nećemo dozvoliti, nema onog prekidanja žalove vode i tih postulata koji dovode da voda bude besprekorno čista, nećemo štedeti na uštrb ove dečice. A za sve one koji bi želeli da nauče da plivaju, škola plivanja radi u jutarnjim terminima na velikom bazenu. Moram da podsjetim roditelje da što se tiče velikog bazena takođe, znači oni koji do sad imaju upisani i koji čekali su baš ovo lepo vreme da radi škola plivanja, sad za sad, da kažemo, od 9 do 10 i od 10 do 11. Tu imamo jedno 3-4 instruktora, tu sam i ja. Dečiji bazen radi u terminima od 11 do 14.30 i od 15 do 19 časova, a cena ulaznice je 100 dinara.